Poštovani gledalci, danas počinje Vaskršnji post i trajaće do 15. aprila. Ovo je tema o kojoj danas razgovaramo sa našim gostom, sa nama u studiju, sveštenik Nebojša Stojadinović. Izvolite. Pomaže Bogi, dobar dan. Poštovanje. Izvolite. Hvala vam. Evo, vrlo značajna tema o kojoj ćemo danas govoriti. Dakle, danas počinje Vaskršnji post. Kao što sam rekla, trajaće do 15. aprila. A pravoslavni vernici ove godine Uskrs obeležavaju 16. aprila. Dakle, posti se 7 nedelja. Je li tako? Jeste. Evo, recite nam nešto. Pomaže Bog svim vama u studiju i svim vašim gledalcima, našim parohijanima, našim sugrađanima. Kao što ste rekli, danas je počeo veliki, odnosno nekoliko naziva ovaj post ima, veliki, zatim časni i sveta četrdesetnica. Svaki od ovih naziva ima i svoje objašnjenje. Veliki se naziva zbog te posebne važnosti u odnosu na druge postove. Ovo je za nas pravoslavne hrišćane najvažniji post i zato se on zove i veliki i naravno zbog same dužine trajanja u toku godišnjeg kalendarskog kruga i trajanja postova koji postoje, ovo je najduži, traje 7 nedelja. Zatim se časni post naziva zato što obuhvata vreme od samog početka pa do kraja, to je vreme stradanja Hristovog, od trenutka kada se Hristos predaje u ruke, tih, kako se i naziva, tih ljudi bezakonika, pa do stradanja na krstu. Zatim sveta četrdesetnica se naziva zato što ovaj post traje 40 dana, ali mu je pridodata i takozvana strasna nedelja, to je ona poslednja nedelja, sedma, i zato on iznosi 7 nedelja. To su imena ovog, da kažemo, posta. Šta je važno kada je Vaskršnji post u pitanju? Tu se podrazumeva zapravo uzdržavanje od mesa, jaja, sira, mleka i ostale hrane sa životinskim masnoćima, je li tako? Da, to je taj fizički deo, fizički pogled na post kada se mi uzdržavamo od te mrsne hrane. A drugi, takođe važan i važniji deo, jeste kada se mi uzdržavamo od činjenja tih loših dela i pokušaja da činjenje tih loših dela zamenimo onim dobrim delima, delima ljubavi, delima praštanja, delima milosrđa i tako dalje. Tako da svaki post, a naročito ovaj, ima taj dvojaki karakter, uzdržavanje od hrane u fizičkom delu i uzdržavanje od loših misli, dela u tom duhovnom delu. Šta je teže za vernike i za one koji postoje? Šta kaže praksa? Da li je uzdržavanje od loših misli, da li teško pada ljudima? Mnogo lepo pitanje. Mnogo lepo pitanje i odgovor lak. Mnogo je teži ovaj drugi deo. Ovaj duhovni deo je mnogo, mnogo teži. Uzdržavanje od loših misli, od loših dela, loših reči. Mora, barem u svetoj četrdesetnici, čovek biti na jednoj posebnoj straži. To vam je kao, ajde da ovako slikovito i simbolički prikažemo, kao vojnik stražar na straži čuva objekat velike važnosti i on ne sme da zadrema. Sekundu jednu neka zadrema, svuda okolo su neprijatelji koji će iskoristiti tu jednu sekundu i napasti objekat. Tako vam je i kod nas, naročito u Velikom Vaskršnjem postu. Moramo biti posebno oprezni, posebno budni, jer neprijatelj našeg spasenja, to je nečastivi, ne miruje. I sve ovo što mi danas započinjemo, a to je započinjemo post, započinjemo molitve su daleko duže u odnosu na prethodni period, sve je drugačije i sve to njemu naravno ne odgovara. A on je tu pored nas, od danas će naročito biti on oprezan da uhvati tu sekundu naše nepažnje
i da napravi nešto što ne želimo u ovom postu. Zato u ovom postu moramo biti i taj duhovni deo je daleko, daleko teži. Mi smo naravno u ovom periodu sada u kontaktu sa ljudima, u razgovorima, u ovome, u onom, i nekako čovek ako nije oprezan, povede ga situacija, povede ga čovek, povede ga, pa onda odemo u pravcu u kome ne želimo, odemo u pravcu, recimo u pravcu ogovaranja, u pravcu neke neistine i tako dalje. Zato u ovom periodu moramo biti posebno oprezni, posebno budni. A koji je značaj posta? Upravo, sve vreme govorimo o tome, dakle, i telesni i duhovni post, uzdržavanje zapravo. A zbog čega je to važno? I ovo vam je takođe jedno vrlo lepo pitanje. Hvala. U ovom postu značaj vaskršnjeg posta jeste, evo danas, recimo, čisti ponedeljak. Svaka nedelja ima svoje ime od danas, znači ovo je prva nedelja, takozvana čista, pa svaka naredna ima svoje ime i objašnjenje šta je. Od danas pa do petka mi se sećamo događaja izgnanja naših praroditelja iz raja. Adam i Eva, naši praroditelji, su sagrešili u raju. Gospod i Bog ih stvara za večnost, znači da večno žive, da nikada ne okuse smrt. Ali postavlja i jedan uslov, samo jedan. Nemojte jesti sa određenog drveta, znači sa koga im je rekao. Jer u onaj dan u koji pojedete, u taj dan ćete umreti, kaže. I samo im je to rekao, a oni nisu mogli toga da se suzdrže, pojeli su. Najprej zmija nagovorila ženu, pa žena onda muža i sagrešili su. Za to su kažnjeni. Oduzeta je ta večnost, ta besmrtnost i kažnjeni su smrću. Proterani su iz raja. Iako su oni živjeli po 900 i nešto godina, opet je to jedan ograničeni vremenski period u odnosu na večnost. Mi se sada sećamo, jer i mi stalno grešimo. I mi zbog tih grehova dolazimo u situaciju prognanja. Znači mi sada, značaj ovoga posta jeste, prvi je taj, da mi sada sa našim praroditeljima prođemo sve te stanice koje su oni prošli. Oni su sagrešili, znači i ja sam sagrešio. Oni su proterani iz raja, sada i ja treba u tom duhovnom svom stanju da osetim tu gorčinu kada me Gospod proganja iz raja. I onda kaže u Svetom pismu, onog trenutka kada su proterani, kada su izašli iz raja, počeše plakati, naročito Adam poče plakati, jao meni, grešnome, šta izgubih? Izgubi raj. E sada znači mi da prođemo sve ono što su naši praroditelji prošli, sa nadom onoga što nas čeka na kraju, a to je vaskrsenje Hristovo, da kroz vaskrsenje Hristovo ponovo zadobijemo ono što smo izgubili, odnosno da oni zadobiju, a samim tim i mi da zadobijemo ono što smo izgubili, a to je raj. I druga veoma važna stvar i drugi značaj ovog posta jeste da isto tako od danas pa do vaskrsenja prođemo sa Hristom svu stanicu koju je on prošao. Znači, bukvalno sve da prođemo sa njim i da uzmemo udela u njegovom stradanju, da i mi budemo sastradalnici zajedno sa njim, da osetimo težinu njegovog krsta koji je nosio, da osetimo težinu onih ljudi i da se molimo Bogu da nas Bog ne svrsta u one ljude koji su ga osudili, koji su ga izdali, koji su ga šibali, koji su ga razapeli na krst, da ne dođemo mi u tu situaciju, da mi budemo ti koji ćemo tako postupati. Da sa Hristom prođemo sve, znači da osetimo težinu njegovog krsta, da osetimo muku koju je on osjećao kada je visio na krstu, jer to ni malo nije lako, da osetimo bol njegovu, jer je on kao čovek osjećao i bolove od bičeva, od ogroman broj rana je imao, da sastradavajući sa Hristom mi u stvari lečimo, da barem, eto, tim što ću danas sastradavati sa Hristom, da barem
jednu ranu na njegovom telu zalečim, a ne da danas grešim, pa da tim grehom svojim još jednu novu ranu na njegovom telu otvorim. Eto, to je značaj ovoga posta, da prođemo sve što su naši praroditelji prošli, da prođemo sve ono što je Hristos prošao u tom svom putu ka Golgoti. Kažu da je post vreme kada se u svemu pronalazi mera i da je to na neki način prvi korak na putu spasenja. Tako je mera. Mi kada merimo, jer kaže se u Svetom pismu, onom merom kojom merite, tom će vam se merom i meriti. Onim sudom kojim sudite, tim će vam se sudom i suditi. To znači da tom merom i tim sudom mi u stvari kada dođemo pred lice Božije, kada se svako od nas seli iz ove privremenosti u večnost, mi u stvari kada stanemo pred lice Božije, mi ćemo se samo pogledati, Bog će biti, to je onaj 40. dan po upokojenju čoveka, kada on ulazi u tu večnost koju mu je Bog odredio, mi ćemo stati pred ogledalo. Ništa nećemo imati potrebe da razgovaramo sa Hristom. U stvari, mi ćemo se tim merama kojim smo živeli ovde na zemlji i tim sudom kojim smo sudili, a vrlo često osuđujemo druge ljude, nikako da osudimo sebe i nikako da nađemo tu pravu meru za sebe. Uvek nalazimo meru za drugoga i sud za drugoga, zaboravljajući da ovde na zemlji treba da se bavimo sobom, a ne drugima. I u stvari ta mera i taj sud će biti to. Mi ćemo sami sebi odrediti mesto u večnosti. Ukoliko smo dobrim merama merili, nismo, da kažem, u onom fizičkom smislu zakidali i tako dalje, kao što to trgovci rade, onda nema straha. Ili ako smo pravednim sudom sudili, opet nema za nas straha. Ući ćemo u onu radost gospodara našega koju je on obećao za svakoga od nas. Vrlo su dragocene reči koje sada izgovarate. Ja vas pažljivo slušam, a verujem i naši gledaoci. Kada treba da se počne sa postom? Da li deca mogu da poste? To sve ide u jednom, da kažem, dogovoru sa svojim parohijskim sveštenikom. To je najbolje da kažem, jer mi parohijski sveštenici na parohijama nismo dati da, mi nismo na parohijama da bismo samo završili te određene potrebe koje narod ima, da li da osvetimo vodicu, da li da krstimo, da li da. Daleko je dublji i značajniji smisao i odnos parohijskog sveštenika sa svojim parohijama. Reč parohija od grčke reči parikija, kuća, crkva u malom. Mi moramo jedni druge da doživimo kao porodicu. Sad kad ste pomenuli dragocene reči, sećam se dragocenih reči mog duhovnog oca koji je ispraćajući me na parohiju rekao, kad sam ga pitao kako da se tamo ponaša. Tamo ti samo jedno treba, da imaš ljubav prema tim ljudima koji su ti od Boga kroz tvog episkopa dati. Da njih doživiš kao svoju porodicu, kao što voliš svoje ukućane, tako voliš i njih. I kada se ostvari ta zajednica ljubavi, da ja njih zaista volim i oni to osete, i oni vole mene, kada se to oseti, onda smo mi porodica. E zato je značajniji taj odnos između parohijskog sveštenika i parohijana. Sveštenik parohijski najbolje poznaje svoje parohijane. I zato je dobro da dođu kod svog sveštenika i da kažu: oče, ja hoću da postim. U redu, da vidimo. Prvo sagledavamo zdravstveno stanje. Sagledavamo težinu posla kojim se bavi. Sagledavamo čitav niz drugih nekih stvari i tek na osnovu toga ne možemo mi dati sada recimo čoveku koji je negde na gradilištu od ujutru do uveče, da mu date da on posti post vaskršnji po pravilima, koji je od ponedeljka do petka na vodi. Subota, nedelja na ulju, bez ribe. Veoma strog post. Da. I veoma težak. Taj čovjek će se srušiti tamo.
koji nosi blokove, koji nosi cement, koji nosi malter i tako dalje. Šta savjetujete u takvim situacijama? Najlakši oblik posta. Da se, znači, i sa ribom, jer taj čovjek ne može, sad jajiti, još i tako da kažemo vreme prijatno nisu. Zamislite, u junu mesecu, u julu, visokim temperaturama, gde ćete čoveku post na vodi, pa srušit će se posle dva dana. Zatim, sve to sagledavamo i na osnovu toga. Kada govorimo o deci, deci treba približiti post tako kroz neku pričicu, kroz nešto da se oni raduju postu. Svako je od nas u svojim porodicama to imao sa svojom decom, da smo mi recimo neprimetno, tako je to konkretno u mojoj porodici, kod najmanjeg deteta koji je peti razred, u jednom trenutku, sećam se, ima već, nije tako ni skoro bilo, poodavno, kaže supruga, ste primetili da je on ceo post ispostio? Ali kada to tako u jednu laganu priču uvedete i naravno pomalo, pomalo, ne ceo post odjednom, ali pomalo, pomalo, uzet ćemo u ovom vaskršnjem postu neka posti nedelju dana. Pa u narednom postu koji bude došao, dodat ćemo još 3 dana pa 10. Pa u nekom narednom opet postu će 2 nedelje biti i tako dalje, dok dete oseti tu lepotu posta i naravno započeti sa tim nekim najblažim varijantama, ne ovako odmah detetu dati post na vod, da ono jednostavno oseti to, koliko govorimo deci o tome koliko su u tim trenucima posta i tako, lakše se osjećamo, mnogo smo pokretljiviji, nismo tromi kao onda kada je bila ta jaka i mrsna hrana. Uveče je to neki laganiji obrok da može lakše da se spava i da se lepo odmori organizam za sutrašnje napore i tako dalje. Tako da post ovakav kakav jeste, od crkve propisan, ne važi za svakoga. Svaki čovjek je, da kažemo, poseban jedan obrazac i on će postiti onako kako može. Naravno, ne treba se tu mučiti sada. Mi možemo da ispoštujemo to kako piše u knjizi na vodi. Ali ako čoveku ne odgovara post na vodi, onda se nešto muči. Muči mu se telo, muči se duša, a nije, ne sme da se muči. Znate, i duša i telo moraju ići u istu ravan i jedno i drugo napredovati paralelno. Ukoliko post prija duši, a ne prija telu, ili prija telu, a ne prija duši, nešto nije dobro. Čovjek već muči. A mi nismo tu da se mučimo, nego da nam post bude na radost. Evo, polako ćemo da privodimo razgovor kraju. Neki vaš zaključak, neka vaša poruka svima. Da svako uzme na sebe u ovom postu, svako može da posti. Ne postoji čovjek koji ne može da posti i koji kaže ja nikad nisam postio i možda i jeste tako, ali mora postojati trud kod čoveka. Jer to je borba sa samim sobom. Tako je. Tako je. I to je ona najteža borba. Znate, lako ću ja sa svim drugima se izboriti, ali sa samim sobom tu ću uvek nekako ići linijom manjeg otpora. Stalno ću popuštati sebi. A ne moram danas to, mogu ovako, ne moram ovo, mogu ovo i uvek ću sebi tu popuštati. To je ta neprestana borba. Da svako od nas tim trudom na polju posta, na polju molitve doprinesemo, odnosno preuzmemo deo tereta Hristovog koji je on nosio, a nije ga nosio zbog sebe, nego ga je nosio zbog nas. On je Bog i sve ovo je njemu bilo apsolutno nepotrebno. On sa neba na zemlju silazi zbog nas. Uzima obličije naše, postaje čovek i da bi iskupio, možete li da zamislite koliko je se greha u svetu nakupilo, da ništa, nikakva druga žrtva, osim žrtva Sina Božijeg, je bila ta koja je mogla da opere sve grehove u ovome svetu. E zato kada znamo da je on zbog nas ovde, da se i mi potrudimo da preuzmemo deo tereta koji je on nosio i da olakšamo te muke koje ni malo nisu bile male.
Oče, meni je preostalo da vam se zahvalim što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Verujem da su mnogi naši gledaoci inspirisani ovom vašom pričom i da će, ukoliko do sada nisu postigli, početi to da čine. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama.